Danas su spremljene te rezance, znači Barbara je spremila te rezance, pritom sam i završila i oprala sve i spremila sve, evo i sad, što od sat vremena se zajebavaju s tim kokicama, niko ništa ne sprema da se jede. Ako ćete praviti, onda pravite, a nekad se vama nadigne džoka. Ako nećete da pravite, kažete ima ko će napraviti, početak i kraj priče. Rada je žena gladna. Mislim, nema ništa sem subog da se jede. Znači, ako neće da se pravi, da se sprema, da se jednom, da kažete nećemo, ima ko će napraviti. E, a pošto sam ja čula komentar sad kad sam dolazila ovdje, da sam ja rekla, Rado, jeste da, mislim, ja sam tela da napravim, ali je rečeno napravit će Darko i Barbara. Pošto im je to prepušteno da naprave, čula sam komentar, sad ću da vidim samo da li je upućen na moj račun. Ako je na moj račun upućen, sad će biti cirkusa. E, sad će biti pravog cirkusa. Pošto je, sam čula komentar, a čućeš u ostalom tamo. Tako da, ok, sve se ja slažem, ali treba prvo malo raskloniti ovaj cirkus po kući da ne živimo u svincu, pa onda praviti dalje sprdnju i šaliti se i sve ostalo praviti, a ne... Ali očigledno sam ja najpametnija kad ćutim, tako da samo sam podržala Radu jer žena se pobunila. Rečeno je spremaju one pite, ne burek, nego onu pitu da se sprema da jede. Sa jedino možda misle negdje oko 3:30-4 da spremaju.